No, mi pričaj, Pantero, Pantero, još 1500. Da puštam, pa ako ću se spremam. Ajde, ajde, samo teraj. Znaš kako kažu, ja sam rođen spreman. E, a preko čega puštaš muziku? Preko YouTube. Ne. Samo što sad neće pustiti jer pričamo. Se ništa neće čuti. Baci li pa mu na Treba bi da napraviš Facebook stranicu pa da mogu da te tagujem. Ne, mrzim, ja mislim da ću da ja to A znam, tako. Brate, mene najviše mrzim što moram ono, i Twitter, i Instagram, i napravio Zašto? Sve i ništa, pa, znaš, ono, to je nešto što, eto, svi rade. Još mi treba Twitter, Instagram. Ne znam, tako. Ja ću primati case. Peći u vas. Kako igrate, a? Kakav tim? Vidi ovaj momak tada iz JX. Jeste, tada i opet. Tada, tada i... Da spota Marlove. Ajde. Nijem da, da spot. Ništa. A, i opet 250-300 poena i izjela granica. Ajde idem ja da spotkam. Spremio sam. Ovog. No ne moraš, sad će Panther spotiti. Ne znam. A ne, ja ne znam ništa, idem ovdje da skupim ovih 7-8. Uuuu. U majku ti mi onda kažu nije namešteno, a? Ma cheater bre. Ima ono za rušenje. Beži bre. Jebem li pitanu. Ništa, batali njega, trošimo bez veze vreme. Batali, trošimo vreme. Ajmo gore. Zdaj, odnesem ovo. Da niste prošli, mi da niste ni uzeli ove. Neću ja 16 pa ću kući ovo da možemo da bazi da se vratimo. Brz bre! Je neko jak, a? Sad ćemo ga. E, ne može ljudi, tade. Papići niski su ostali umjesto... Gde je ovdje tada? Ne znam. Sad smo zagledani ovdje i prošljamo bez veze vremena. Co to? Co? Ideš ti da uneseš, a? Moram ovo boje. Uco je. Ajde pa ću vam nas boje. Ajmo nešto, idemo nazad. Nazad, za mnom. Pa ne, malo je, pa pej. Nazad da krznu ovi mali. Ću doći ja na bazu, pijemo na kontra stranu. Moram, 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 da se potrebno. Ovdje ja ono odnosiš.
Ali vidite, ja i tada ćemo da skupimo mulja. Će se tada... Tira, pala i odruže, znaš kako? Evo imamo mi full HP. Plus sad ima onaj, neko je pokopio ono žuto da možemo da tečkaramo brže. Ovo leti se. Ko je pokopio? No, nisam ja. Probudit ću se, ajde. Brate, što strejpuje i triptuje, beži ništa. Sada ide samo iz pota, a? Još minuto, da rastićemo. Ajde, da imamo ovu brzinu. Ali mislim da nećemo imati vremena za sve. Beži, Niški! Ajde, to je to, to je to, nema vremena. Vreme. Ajde, Ivane. Evo, ajde. Nemaš vremena. Ima, ima zbog one brzine, možemo da se vratimo. To je to. Uf, kakav ide te. Da, samo pazi kad se okrećeš da će ne izdriptuješ previše. Hvala, one bitke po 300 kad smo skupili. Na, još 5 bitki pa ti iske. Slabo. Ovo je brda usporena šansa. 250 izmišljeni iskupio. A još 1300 to je, koliko? 6 bitki, a? Možemo mi to i bolje. Ivanu, pukla igrica, šta? Ivane, se vraćaš? Pa evo nešto mi zaštekalo. Aha, hajde. Idem još jedna, daj. Imamo Advance, dobro. Advance 8, a? Bravo. Au, 10, 11 i 9. Ne, ne mogu da postam. Kao ste prošli sinoć, jeste izbacili rojice? A, ne. Pa imamo 11, Viktorija, mislim da je 10. Ne, ne, 9. Jučera smo imali 11. Pravi ti jedno bezmene dok ja ovo ne sredim. Neće. A je? Ne mogu uopće izaći iz vode. Ej, restuj kom dok mi završimo 6 minuta. A, rodi, ko je to? Bacio sam ti polovu.
vidi kakav projde. Meni, a? Pa baci ja. Link. Ja teo da ti dam link, brate, ovaj TeamSpeak me dozvoljava da postavim link. Ček. Ček, baš ću ti ja. Daj mi odalje. Koliko mi je kasno to. Na YouTube-u, a? Pa imam i Twitch. Kažem ti, ja oba. Gdje si ja kad imam oba? A? Na oba. Ovdje pratio. Ali mi fali ovaj. Fali mi još 20 subscribera da dobijem svoj URL. Šta ti fali 20 subscribera? Za URL. Znaš, sad mi je ono nešto žbi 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 žbi. A ako dobijem još 20 subscribera, mogu da otražim od YouTube-a da mi da moj URL, tipa YouTube kroz Life and Gaming i tako. A sa Twitchom, kakva je situacija? E, ne znam, ja baš Twitch ne pratim toliko, ali mislim da imam, nemam pojma. Ne znam, nije. What the fuck? Šta bi? Došlo mi iz igre. Vratio sam se. Pa prolio bio po tastaturi, brate, nešto imamo sam još sušio. Čekam. Dešavalo se. Čekam, idite odmah tamo, Raša, kada što dođe se. Čekam odmah, kada će da crpe. Auć. Čekam neku ispu. Hoće li preživjeti, hoće li preživjeti, hoće li preživjeti. Jebote, alt-up. Da, pazi, alt-up ti zna trešati igricu. Kide on tebe da ubija, a? Ne jebam, živo se. Biće mene. Kada si tadej? Teraj bre, to čudo. Brate, da je to prošlo. Hoćeš uzeti pa da ideš da neseš u bazu, a? Hajde. Više ni meni. Sad niša ni neku drugu. Tad je. Sorry. Dobro, dobro. Dajte mi iskom i tada i pa da idem sa bazu, ajde. Smo pokupili ostalo. Ha? Ti pa ukuću snipe se do kraja šta hoće. Pazi. Bibi. To sam rekao da ću igrat do 7. Leva, evo i danas opet igra. Ovoga. Rekao sam da neću igrat da grindam tank. Koliko gubiš rano. Ali ide brže kad si u dobrom timu, tako da... A čak i zabavnije. No. Ubiti. Nove juri mene. Kaže bot on ima, kaki bot po profesionalna cilja. Nije Wargaming video što rade pravi botovi. Joj, juče da si me vidio u partiji, vrate. I na Rajha sam naletio, vrate, znaš? Ko je to? Ja, jedan poginuo s 2400 redniča. A mi... Umešta neke misije, znaš? Nemoj na... Twitchu da pričaš. Pa kakve veze imaš, šta? Kako ono znala komu sam tamo? Šta? A nemoj da pričaš. Ne, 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 ne! Gdje je to proletao? Ali, mreš ti da menjaš akaunt kad igraš, ako recimo dodeš streamam i sad uzmem recimo od tada je akaunt igram.
Šerovanje akaunta je zabranjeno. Zabranjeno? Tako da, kad si na streamu, prečuti neke stvari. Mislim, sad dok... Ljudi koji me prate znaju koji je moj akaunt. Znaš kako, dok smo mali, možda te neće ni dirati, ali... Znaš ja biti veliki streamer. Pa. Znaš, ono, kad porastem, bit ću laponac. Izvini, laponac, ako gledaš. Mada ne verujem, on je previše pro za mene. Imam ja lošu statistiku. Kad sam ja odustao da igram za statistiku... Pošli pravati novi akaunt, to ću mi kažiš. E, brate, imam sve desetke, ne pa da mi napame da pravim novi akaunt. Koliko imaš desetke na akaunt? Sve, bre. Koliko je to sve? 62? Pa ne znam koliko, pa koliko... Ajde, vidi. Ajde, sad ću vidjeti kad otvorim. Još nisam kupio neke... Evo, ovo kupila sam zombi 54, ovdje bi ima sve, ali treba, znaš koliko, mnogo iskustva, razmišljam. Ovo, treba da... Kupim neke desetke, imam istražene i samo mi poljak još pali da istražim. Niski! Stići će. Na, malo mi je, bez tih. Daj, opet da radim ono pod pismo, koji nam šta ste sustavili. Fali nam jedan, samo toliko. E pa da, fali nam jedan, dobro si rekao. Ništa, neko me je pokonao. Pingo da ga zovem za zeleme, jel došao ovaj momak na TS? Rafael, on igra s nama. Evo igrač pingvinko. Imaš jednog imesto mene, moram nešto. Može, ajde, hvala ti Niski. Hvala vama. Ajde pa dođi prosto na timski ako budeš teo. Ajde još 4 bitke i onda neću više, ni sutra neću igrati. Pikam samo timski. Niski da ti izbacim, a? Da, evo i dođi. Odi i tade. I tade odiš. Uj, dobro. Doće general, doće pingvinko. Ko još treba da dođe? Pozdrav ljudi. Ćao, čao, hvala mi. Ćao tada. User disconnected from your channel. Pozdrav. Ćao, čao. User disconnected from your channel. Evo ga, menino. Andra. User was moved. General, ne možda uđeš, a? Ping ima 4 minuta na vez. Čemu ga naravno ne dođe na TS. User joined your channel. Oj. Gde si, ale? Ču sam da prebacim ovog momka. Kako ne fali? Ne fali, puni smo. Oooo!
Puni su. Tim da Pingo je tražio da igra s nama, mi nije došao zadnji, pa... Biću u AFK jednu minutu, a jebem. I generalno. Neće Papuću. A gledam ovo Počta. Tvoje. Idemo ono klasike, evo pite sa Papuću, prosim 250-23 spojeno izi. Napijem. Oh. Ovi brate spamaju gold, uopšte ne dingaju. Ne spotam ovo pa isto, ja ću da spotam sam. Kad work gaming napravi botove. Doduše prošle... Učinko profesionalci majke. E, ali prošle godine je meni bilo bolje. S onim Leviathanom. I s onim tankovima sa dva tureta. To je bilo ekstra. Su tankove sa dva tureta. Aj pokupi to rale. Ne, ne, nemoj mene, nemoj mene, uzmi ti Pavkoviću, pa ti imaš full HP, brate. Da. Pa zato ti kažem, ti pokupiš i ideš u bazu. Kupimo vreme, mogu se sad da fokusujem prvo s vama ove, evo. Imamo dva FPP-ka, tako da... A brate, to je retardirano, znači skroz. Znači, ne možemo ne digamo, jesi vidio, kad ide nas 5, mi uzmemo Arla u roku od, ne znam, 3 sekunde. A vas ti ga pretera da je 3 sekunde. Ne bit, pa nešto je najjače, brate, kad igramo ovako, ono, na farmom s botovima, znači više nego sudimo platunu, ono... Šta se... Sad farmamo nas trojica... Gledam stream, vidi, sad sam skučio stream, a vi ćeš nazad. 1500, 1800 XP-a dobijem. Znači 250, 280, 270, 300, 220, samo toliko uzimljiv. Uigrali ekipu i sad tri čoveka od skućama. Dva, AFK. Ne sve ću da spavim. Na neke igre jebeš tez. Uf. Pa puko test, brad. Kako puko test kad radi nam na koji? A koji je test? Koliko sam test ja pitao? Ne znam koji si njima dao. Moguće da sam dao odazdre test, od koga. Ajde, pomogu. Možeš ti sam njima da skupim ovih 20 pojena. Ne sam nekog TS-a diskonektovao. Osim oni što su sami otišli njih. Ču ja da uzem udar vlada, isto odem u bazu. Ne mogu još. Za iste fight. Puno smo razdeljeni, ne možemo gore malo. Idemo dalje, ajde pratimo tamo Pavkovića i daću da se štekam. Morimo 110 komada, još ovom istotku skupiti, imat ćemo 200 pojena izi. A moramo ubiti od one Arlove, pošto ove gore nismo ubiti. Ne. Ove se ni ne isplati, ovdje gore, te desno. Ne, isplati se, isplati se kad ideš redom. Da, mi prođemo kroz živ. 5-5 ima. Či ljudi, aj molim vas, jedan spot, četiri, bam, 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 i to je to. Pavković, Daner, samo spot i ti ćemo. Nema potrebe da svi ulećemo. Jedan uleti, oni ostali s nekom. Generalno, nemoj da probudeš one. Kad mi imamo krug, naprimo, evo, prošle kusmo bili ovdje na 3,5 minuta, gledaj sad 2 minuta. Zaki, pa idemo svaki put ovdje smo što. Da, pa to, gore pa, na Arla. Ima full HP, rale. Gde mi ja nemam? Nema ih ovde. Ništa, ajde. Nebidov će tebe da ubije, kontaš Pavković, primi jedan šut i preživi. Idemo. Tečeš? Pa kažem da ću ja.
Generalno, daj fokusirajte ljudi jednog, ajde fokusiraj ovoga, znači nemoj putom različite. Rale, pa nemoj da budiš, ko je probudio one tamo? Pa nisam, brad, to je ovaj minigunner. Nema nikakvu koje. Minigunner, idi voza se. Gdje čovjek u crossfire, bravo. Čak kad se budemo vraćali, sad ćemo onda... Crossfire, sad ga ću izbaciti, volim igra. Ne, izbaci, brate, neću da igramo ovako. Dakle, neću igrati u 3 poene, igra sad 10 partije po 300 poena, 250, uzimo. Vidim, nula, brate, nula, šta radi čovjek ono, mislim, u čemu se radi? Pa kuka je sad. Nije mi jasno dostane. Nema idemo prema bazi do mini-brate. Idemo prema bazi, moramo ubiti ove bazi jer ih je čovjek izbudio sve ono, znači to je da. Bito mi izbudio te za... A možeš po sredini prvi da te ne zbudiš. Da, ali nemaš vremena. Imamo minut vremena, ne znam da odemo desno na ovaj. Ma jo, samo pravno bazu, volim ću još. Jebote, 86, 90, 170, imat ćemo 200 poena. Nema veze, loša partija, ali... Ja ću svaki još 3 odirati pa da pikam. Pa neke preko 200, ljudi uđu vrate u vod, neće da dođu na test. Druga stvar, onaj lik uđe vrate u vod. Jedan na... 200. Ravno 200. Kada smo teli ne bi odbirali. Ajde, idem tamo da šoram. Gdje je Pingo, ajde uđi, odirat ću još 3 Pingo. Ja ima nas Genela, Pavković, Pingo, Rale i ajde. Tamo nije Gader bio ušao. Umjesto ovoga. Koji te se mi pucu? Gdje spi mi niko? Da skinem bonus od tim skill. Evo, vidite, za 200 poena dobijete 1200 XP, gledaj sad. Aj, ping. Vrti mi sinkronizaciju. Čekaj da mu napišem. Zato što ne razmišlja, zato što spava, brate. Znači... Sorry, ne čekaj. Tu sam. Ajde, da isklikćemo ove. Malo nervira što se stalno ovo pojavljuje. E, vidiš, 1200 za 200 poena, više od 1500. Ovdje 1300, 1800, 1700, vidiš koliko dobiješ brzo poena. Ovdje kad ne je pukao čovjek. Sve smo imali po 250 poena. Dobijem 1500 XP, ja idem dolje. Nisam vidio koliko još treba čeka. Čujemo. 882, to je 4... daj 4 bitke da napravimo. Pazi, po 220 nam treba, 4 bitke idem da igram teamsk, ajde. Ajde, jedan nek vodi, ajmo svi znači za njim, to je to. Ej, znaš kako smo radili? Klikni na mapu. Či idemo, prođemo tu na E3, idemo na G3 i onda ja odem, ospotam ove Arlove na E1, svi dođete na snajp tu na G2. Vi ubijete Arlove, ja odem okolo, pokupim ti 50 poena, ako treba da odem u bazu, odem u bazu, a vaše tvorici idete, dvojice ostanete tu na H2, dvojice odete i ubijete ostala dva Arlova. I posle, brate, tu već imamo 100 i nešto poena, ideš samo i pičeš. Ja sam išao inače. Patite me. Sound muted.
Sound resumed. Ok, da li nemoj one na sredini da probudiš? A imao 185, još 70 da napravim u ovom. Imao 40, naravno ime, imamo minutu, to to. Nemoj ping da umri. Jel na TS-u? Neće eksplodirati. Jelan, nemoj da poginu. Gleda generala. Jednu metu. Beži generala. Da, idu na tebe oba. Ok. Ajde ovo. A tu ti je u... Nećemo samo vremena za miliju. Ko je nokći? Ajde, Rale će da spotao možda. Oko im. Pa desno, oni medium, idemo na brdo. Mislim, ne radim sutra dok da. Ovamo, Panteru, ovamo, ovamo. Ajde. Dižu su, dižu su bazi, razumeš? Evo, ajde. Nema što da sad stiži s ovoj nekaj. Ove kečevi još usput, idemo na bazu. Ja sam samo malo rotirao da me ne bi uvatili sad da slučajno... Ne, nemaj spota, nema kečeve spota. Ne, neću, neću, brate, koji ti je kurac? Dobro je. Na lud. Još bi mi išamar, ali razumeš i ovih 108. Ovi smo ovo sredinom osjećaj. Da, da, sredinom, ja ću samo snajpati, ajde, imam... Ej, možeš tu po sredini, ej, ide zapad. A neći ja sa 40 pojena. E, to. Ne, minus to je tamo, to pokud meni su trebali. Ko je spot u catcha? Inače za mnom tu po sredini ideš, ti si išao, ti sam ja išao Miroslav. Neću te spotati. A rekli ste da spot na catcha? Rekaj Panteru koga jebno. Rekao sam odli smenom, nisam mislio da ideš sa strane. Do 40, pa dobro, nije loš, imat ću preko 220. A nije, trebamo imat više. Pa jebi ga. Kako je? 260, ao. S obzirom da smo ubili i ove desno, naravno i lijevo, trebali smo imati oko 300, ali dobro? Ma. Napušta. Koliko smo imali maksimum? 347, 327, koliko je bilo? Joj, ne znam. 300 nešto po jedna. Bilo je preko 300, definitivno. Bilo je jedna bita, 356, tako. Da. I sad smo imali bitku, mislim 327 pojena. Znaš kako znam, po XP-u? 15.000 free XP-a. Vidiš, 1600, bilo je 1800 XP-a. Evo, to je bitka. 1800 prošla, bilo je 1700, 296. Kada sam dobio na jackpotu. Još 620 pojena, 3 bitke ljudi, bravo. E viš, a s nekim da bi igrao 4 bitke za 620 pojena. A vidite ljudi koliko smo spori, obrnemo ceo krug onda prošlo kad smo igli po 300 pojena. Ta što ceo krug ti dopusti da obrneš, ovdje ne možemo. Ovuda se vratimo preko D6-7. Mi se sad vraćamo ovuda. Kasnimo. Loš fokus. Pa dobro, novi tim treba se uigrati. Meni je dosta 40%, šta će mi 50%, to ništa ne znači. 40%, s obzirom da nisam igrao ni 7 dana. Mada ne vidim ko će da igra ovo sa 40 na 50 poena,
a do ovoga će sutra koštat 1000 gold. Ko si je bava da skupio, ne znam, 200 i nešto hiljada gold. Kako ja sutra da kupujem kad košta 1000 gold i čao? Pa da. Gle, ti sad 100.000 poena imaš. E, kako bi bilo zabavno da se ovako igra random, čoveč. Platoon od petora, uletiš, brate. Gledaj me, pa šta je sad bilo malo? Od koće, duplo više što je trebalo. Šta to znači, čoveč? Duplo više što je trebalo. Ovo je odskočio. U, sorry Pavković. Ja sam trenuo na spot. Matero, što si triggerao sad, brate, sad ne možemo ni heal da uvati. Kako? Oooo! Sad će oni da krenu za mnom. Ja ne sam primiti ni shota onoga, znaš. Ne, oni idu prema healu. Ti si ispušili. Ao, pa mi sad ispušili ovdje. Vidi kak' je ori. Pa nisu spotan. Pazi, ping gleda tebe. Generalno primiš, nema veze i ovako. A to je jedino što ja kažem, ma ne, ima veze zato što prima čovjek udarce koja ne bi treba primiti. Gubimo cijel i on ide u bazu. Koga gleda? Mene. A samo treba da pričate gdje gleda i to je to. Sad gleda tebe, Rek. Samo je okrenuo cijel. Čekaj, ja ću ga, aha, može bilo kako. Ajde, ja ću pokupit, idem da se popravi. Ja ću. Ja ti... Ja sam pukao. Kupi, idi se popravi. Ajdem prvi na brdo. To je snege, nema, idi ti prvi na brdo. Ono kak si potao onog prvog, ovaj drugi... Daj, ili možemo da je pingu, ja idem desno i pingu ide desno, a ti igrale ostajte na snage. E, sad ćemo opet da dobijemo dodatak na brzinu. Pazite kako vozite. Odlično, mislim. Kako nam nijednom nije dao ono za brži reload, strašno. Veš da koji? To bi bilo komedija. Ti jebem, ide ovam. Nabijem oba. Čekaj, Panter, sad ćemo svi vratiti. Pa ti stavljaš svi. Ja odnesem, a? Čekaj, aktivirat ću. Ko? Pa aktivirao sam da ne bi tebe gađao. Pa ne, da te ne... A da si ih ti aktivirao, tebe bi ubili. Bolje mene. Ne bih ja aktivirao. Kako sam glup. Preparno sam se. Pa vidim. Dobro, ovo sam ja zajedno. Krenuo sam se. Ne, ovo sam zajedno. Ajde, idem ja da hotspotam nigde i budi. Si se prevrnuo? Nisi. Ja gledam što stojiš. Jel pukao, Panter? Idemo da jeste, nešto se dešava. Sam ustao. Čekaj. Si pukao? Ne, tu sam. Ja vidim, samo si stao odjedno. A mislim da mi se čuje nešto pozdrav. Aaaa. Provalnik, jel? Ajmo odmah ove gore, ajmo. Pa nisi trebao ti, general.
čekaj, imam ja HP. Ne može, gledaj, isti rutu radimo, kako ja ne znam šta je to. Umirem. Naravno, gine tri puta. I vidi da dođemo ovdje na ruce. General, odnesi barem nešto da dođe. Kupite ove keče, aj. Minut tamo. Keče kupite, nema vremena. Ne, ja sam to obavio, na četiri. Moramo da očistimo prilaz baze. Sada do minuta, ajde, to je ispred vas, ajde. Nabije! Možete kupiti Slavkoviću? Hoću. Ajde. Ajde gore. Može bilo generalno pokupiti nešto. Imate vremena. Kurac, 225. Pazite, mi krenemo ovako i tu završimo. Evo ovdje mi završamo krug. Tu. Mi ovako krenemo i namjestimo ceo krug. Juh! Još 400 poena. Juh! Iz! Ajde ljudi, još 15 minuta. Yes, son. Thank you. Nema, završi. Nemoj, Pingo, nećete čekat na gamblera. Zato što... Ovoga, treba mi... Još dva puta idem da igram tiske. Hoćemo da provamo da idemo ovom rutom sad na D6 pa da idemo ovam unazad. Sada nam problem oni arlovi na brdu, a? Hajde. Pratimo ralete tu na D6, C5. Jeste čuli? Rale. Rale. Ne čuje, ne čuje popičaj, pratimo. Aha, idemo novu. Tela sam radi problem arlova. Gdje bi je sad? Ićemo sljedeću, ajde promo, zato što ovoga, problem su ovdje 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 gore. Pobuda da prođemo. Ajde, terajte vi, ja ću pokući to. Što su donela? Okay. E, najvratnije onda njih gore arlova neće biti.
Zašto i general ide s to? Ne znam, zato što general nije igrao s nama, uvek sam ja radio ovo, ali on... Sad ono će da radi. Ne. Zaki put kad sam igrao s tobom, ja sam trebalo. Samo. Ne, ne, samo ovo što mi pričaj. Ostavim ti tu, na ucik na sebe. Sad ne možemo da ga gađaš. Biće da. Gledaj otkud mene pogodi. Aj ping pokupi. Kupit ću ja. Sorry. Zjebi ove arlove gore, nemamo vremena. General je tamo, pingo. Idemo ovdje na minimum i produžavamo napred, da prođemo cijelu mapu. Šta je se pingo? Aha, dolazi. Jel. Znaš da probudim ove desne. Nemoj se da pucavati njih, ale. Sad ću se odpati. Hajde general, otvori. Imamo vremena za ove arlove ovdje. Eno, ping je otvorio medij. Snimaš Pakoviću na Twitchu? Da. Daj mi, kako ti ide nik da te hosta? Miroslav 89. Nemoj te ih udarata! Zalepite se i gađa vas.
Imamo vremena da prođemo kroz ove medijume ovdje. I to je to. Aš! Ništa, to je to, vreme. Dobro je. Fali nam još jedna za posljednji nivo meni. Šta je sa ljudima? Ne. Gdje je pingo? Rale, sorry, ajde bacit ću ovako jer ne moram vidjeti. Hvala, ready. Nećeš igrat teamske? Ček, neću vaš ti igrat, dajte. Moram ići, sorry, ajde. Opušta. Ništa, idem ja onda da nađem team. User disconnected from your channel. Ugh. Ajde idem da usvoje OSC. Disconnected. Sound muted. Sound radio. Channel switched. Ko? Sad malo i muzikicu da pustimo pa ćemo posle... Sorry, imam još jednu partiju pa da dobijem tih 40%. Pa ćemo onda da nastavimo dalje. Ajde još jednom ovo da odradim, pa da dobim tih 40%. Pa ćemo da nađem neki tim da završimo grindanje. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. If I'm a girl, every fan I meet myself. I'm too on, I'm too on. Calm down, quick play, man. I'm trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. It's yo, finally killing me, running my brain full of shame. I don't wanna lose it. I'm full of stage, trying to find my pain. I'm still coming to my head, I'm not a dream. I'm not a dream, I'm not a dream. I'm gonna slow down, I'm gonna never be a dream. I'm gonna stop this, I'm gonna kill this, I'm just kidding. I'm gonna kill this, I'm gonna kill this, I'm gonna kill this.
my neck, progress to a god from a goddamn mess. Hopeless, more tests, more bliss. Dug deep down, trying to find my best. Find a beast, had a killer conquest, I'm next. I'm too long, I'm too long. Come down, make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Oh, my devil, that I do not make moves based on my mood drops. Si può aprire un po' di spedizione. Vabbè, c'è un po' di Terribile. Thank you.
CV. Jel klanska? Pa da, brate, pa palina ti je boši, nemojte biti neoči, nemoj da ja moram ovdje. Gdje si Gabi? Gabriel Trinc. Sad moram da gasim stream, brate. Ko gasi, najkako ne gleda. Marš. Ne moram da gasim, stavi delay pola sati. Pa nije, yes. Rekao mi je Česman da ne smije uopšte biti na streamu. Da, da, što se tiče klanskih i tih stvari, da, naravno. A jel ti Twitchaš, jel? I Twitcham i YouTubeujem. Pa Bocu. Sad biraj. Koliko imaš od vas? A? Koliko imaš od vas? Imam 80 subscribera, a ne znam na Twitchu, nisam gledao skoro. Koliko imaš od 8, pa da. Sada? 5000 i Cromwella. Taj link od kanala da se rugamo, e. A ljudi, moram skupimo dva tima, jebote. A Česma. Skup se, škurac. Dok si ti... Si mora 12, dok će ovaj drugi, da ne dajemo penalti. Evo, ja ulazi, zove, zove. Dok si ti igrao francusku Kevija, e. Samo po francusku naprdao. Treba svi kupljati ljude. Ko je rekao da može samo jedno? Bajić, Bajić kaže. Ovo je pojezu. A njegu će biti mnogo i taj jedna, brate.